Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, danas jedan, nada se, jako neobičan recept, brzinski. I mislim da bar moje je uvek oduševljavao kad su bili mali, pričamo o deci. Nevjerovatno koliko je brz, jednostavan, izuzetno neobičan i deca se oduševa. Ja ovdje imam tri, stavit ću još jedno jaje. Znači, ovo je otprilike za dve osobe. Primećujete da ne stavljam soli. Pre nego što počnete bilo šta da radite, stavite u jedan lonac šerpu vode. Treba će vam jedan čips. Čips je potpuno izmrvljen, ja ne znam koliko se vidi na kameri. Skroz je onako kao za... Vidite. Skroz onako kao za mrvice, skroz ostale. I kad radite, ukoliko se obučite da napravite ovo, vodite računa da kesica koju uzimate nije skroz ona celofanska, nego ja mislim da su ove kesice najbolje na domaćinskom čipsu. Ulupajte jaje, sasvim malo sira, bilo kog sira koji može da se topi. Ovo je zaista samo jedna kriška sira, debljine recimo 2 mm, ako i to. I isto tako jedna kriška šunke, sve to sitno sepkano, možete da izrendate šta vam je lakše. I u sve to ćemo dodati sasvim malo peršuna. Ovako. Možete staviti i malo origana, ako imate, ko voli, ko ne voli, ne mora. To ćemo samo ovako da promešamo. Sad ovo već vri moja runga luda, pa ću ja to da smanjim. I kad smo to tako sjedinili, uzmem lepo ovaj čips, sa sve kesicom ovako, saspemo ovaj sadržaj unutra, direktno ovako na čips. Potrudimo se da to sve uleti unutra. Ovako. Malo to ovako protresemo u kesici i samo spustite u vodu. Evo ovako. Kuvajte 15 minuta. Društvo, vidimo se za 15 minuta. Društvo, nakon nekih 15 minuta, pošto se ovo kuvalo, slobodno ovako otvorite kesicu, proverite šta se dešava, da li je jaje gotovo, i ukoliko nije, naprosto okrenite kesicu na drugu stranu, pritisnite je nečime ovako, čisto da ono jaje bude gotovo na obe strane. Ovo se vrlo lako vadi odavde. Naravno, moramo prvo dobro da odsedimo sa ovom kesicu. Sada ćete da vidite. Samo ispadne. Evo ga. Evo, pogledajte što smo dobili. Predivnu roladu od jaja, čipsa i dodataka. Kažem, ovo je u principu za dve osobe sasvim dovoljno. Šeta. Onaj sir unutra se sav istopio, curi na sve strane. Evo vidite. I to bi bilo to. Ovo što vidite da je tamno, to je sir. Sad ćemo to da stavimo lepo u tanjir. I evo. Izuzetno brzo. Vrlo neobično, sir se skroz istopio, uz ovo u principu hlebi ne treba, ali može da se jede, nije ništa ni neobično ni strano. Jel. I to bi bilo to,
Vidjeli ste i sami, vrlo neobično, za izuzetno kratko vreme napravit ćete obrok koji će oduševiti vaše najmlađe, jer će konačno jesti čips, onu zabranjenu grickalicu koju obožavaju, a koju im ne damo, jer zaista nije zdrava, ali recimo ovako napravljena nije ni tako loša. Pa društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore pa kliknite da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Prijatno!